Dobrodošli u TV ordinaciju. U emisiji TV ordinacija sa doktorkom Ivankom Milošević-Manojlović govorit ćemo o transfuziologiji. Doktorka, hoćete da nam kažete šta je transfuziologija i šta sve proučava ova medicinska grana? Transfuziologija je relativno nova i mlada grana medicine. Početkom 19. veka sa otkrićem krvnih grupa ubrzano se razvija da bi sada na kraju 20. i početkom 21. veka transfuziologija postala jedna od veoma perspektivnih modernih grana medicine. Transfuziologija se bavi svim što je u vezi sa krvlju. Pošto je krv tečni organ koji se svuda nalazi, dopire do svih ćelija, onda možemo videti koliko je transfuziologija sveobuhvatna nauka. Ja ću vam govoriti o transfuziologiji koju mi radimo, koju možemo da radimo u našem centru i o nekoj modernoj transfuziologiji koju bismo mogli da radimo i koja se radi svugde u svetu. Ali pošto mi ne možemo da radimo bez aparature, znači pored ljudskog znanja i faktora i davaoca krvi koji su neizbežni, za dobar rad, za dobru transfuziološku praksu, veoma je važno biti opremljen sa adekvatnom aparaturom. Mi od toga nešto imamo, ali mnogo toga nemamo i nadamo se da ćemo uspeti da nabavimo, da dobijemo i da i mi radimo modernu transfuziologiju. Znači, ja ću radi lakšeg razumevanja podeliti na nekoliko segmenata. Da pođemo od prvog segmenta, od davaoca krvi. Znači, taj prvi segment rada u transfuziji, to je rad sa davaocima krvi, odnosno uzimanje krvi od dobrovoljnih davaoca. Ono što treba istaći, to je ko može da bude dobrovoljni davaoc krvi. Znači, to su sve zdrave osobe između 18 i 65 godina života. Ono što takođe je važno, to je da kod nas postoji jedan sveobuhvatni pregled predavanja krvi, koji obuhvata, znači, merenje krvnog pritiska, auskultaciju pluća i srca, anamnezu, popunjavanje upitnika gde davaoc je dužan da odgovori na mnoga pitanja i znači posle toga lekar odlučuje da li uzimanjem krvi nećemo naškoditi ni davaocu ni pacijentu. Koliko puta godišnje ili koliki vremenski period treba da prođe od davanja do davanja krvi? Različito je za žene i muškarce, to je zakonom. Znači, regulisano, žene mogu biti davaoci posle 4 meseca od zadnjeg davanja, a muškarci posle 3 meseca. Da li postoji neka olakšica? Ljudi često kažu da se osjećaju, osim tog humanog zadovoljstva, da li može to da bude dobro i za zdravlje samo čoveka koji da krv? Neke opsežne studije kod nas nisu rađene o tome, ali su rađene u Engleskoj, Americi, da recimo čak i neke bolesti se lakše prebole, preleže ako je neko bio davaoc krvi, da se ređe dobija infarkt i neke druge bolesti krvi. Znači, to je ono što je dokazano, a naravno taj psihološki momenat kada je čovek srećan, opušten, što je pomogao nekom, verovatno pokreće u organizmu i neke dobre stvari, pa se to odražava i na fizičko stanje organizma. Kako treba da se ponašaju dobrovoljni davaoci krvi posle davanja? Davaoci krvi posle davanja se ponašaju uobičajeno, kao i pre davanja. Jedino mi im skrenemo pažnju, ako su nešto ekstremni uslovi, više se bojimo kad je ona velika vrućina, da se baš ne izlažu, da ne dođe do pada pritiska i nekog kolapsa posle davanja, znači to možda se desi i u popodnevnim časovima ako je davaoc dao prepodne krv. A takođe skrenemo pažnju ako davaoc se penje na neke visine ili mu je takav posao, da ne bi tog dana trebalo da radi. Inače, može sve ovi drugi poslovi uobičajeni, može davaoc, znači odmah posle davanja, da se vrati na svoj posao. Šta zatim sledi? Šta je važno? Ono što je
važno, to je da posle davanja krvi, znači, mi moramo tu krv obraditi i pripremiti je da ona čeka pacijenta. Znači, kod nas je neko pravilo da krv treba da čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Naravno, to se u većini slučajeva tako i desi, ali kad su neke ređe krvne grupe u pitanju, onda ponekada ciljano tražimo davaoce za određenog pacijenta. Znači, mi obrađujemo krv, radimo standardne krvne grupe AB0 i RH sistem, radimo screening antitela, radimo pregled na bolesti koje se mogu preneti putem krvi. To su hepatitis B, C, sifilis i posle toga, kada sve to završimo, onda takvu krv možemo dati pacijentu. Ono što je takođe bitno, znači, davaoci prilikom davanja krvi, ne samo što su humani, što pomažu, nego i oni imaju jedan širi, da kažem, pregled, medicinski pregled. Ono što bih opet istakla, stalno to govorimo, ponekad davaoci imaju dilemu da li neće njima nešto da smeta davanje krvi, da li neće da dođe do zagađenja nekoga. Znači, mi kada punktiramo davaoca, uzmemo zapakovanu sterilnu kesu sa sistemom, pred davaocem to otvorimo, punktiramo, posle davanja to bacimo. Znači, za jednog davaoca jedan sistem. Prema tome, apsolutno je isključeno bilo kakva šteta da se nanese onom ko da krv, na bilo koji način. Služba za transfuziju, osim što prikuplja krv od dobrovoljnih davalaca u službi i na terenu, obrađuje krv na krvnogrupne sisteme, screening antitela i prenosive bolesti. U okviru službe radi i ambulanta za koagulaciju, a pacijenti koji su primorani da redovno kontrolišu krv zadovoljni su radom ove službe. Zadovoljan sam to. Ne čekam dugo, to ide brzo. Došao sam da dam krv na analizu. Zbog navodne operacije. Inače, retko dolazim ovde. Operisala sam pre 30 godine zavistak na srcu. I onda dajem redovno ove potrebne skrvene, PT. Radim taj PT i NR, to je gustina krvi. Jer tu treba bude tačno 2,5 do 3. Godišnje se obezbedi 2,5 hiljade jedinica krvi. Realizuje oko 3000 pregleda i oko 40.000 analiza. Donirana krv se obavezno kontroliše nakon prikupljanja. Mi radimo malo, da kažem, primitivnije sada te analize, ali one su takođe tačne i ne ugrožavaju pacijenta. Godinama radimo tako. A sada postoje, kažem, novi aparati koji su osavremenjeni, koji brže i tačnije automatski rade te sve analize koje mi radimo na ovaj način. Nadamo se da ćemo dobiti novu aparaturu i da ćemo i mi moći da radimo savremenije. Zatim, ono što je sada važno, mi krv uzimamo u takozvane dvostruke kese. Znači, tu uzmemo celu krv, a onda nekim posebnim procedurama odvajamo plazmu od uobličenih elemenata. Uobličeni elementi su leukociti, eritrociti i trombociti, a na drugoj strani je plazma sa proteinima plazme i svim onim što plazma sadrži. Znači, mi odvajamo te eritrocite i odvajamo plazmu i mi to možemo ponuditi pacijentu. Znači, moderna transfuzija se bazira na tome da se pacijentu da samo ono što mu fali. Znači, ako je pacijent anemičan, znači fale mu eritrociti, onda ćemo mu samo to dati. Nećemo ga opteretiti onim drugim nepotrebnim stvarima. Ako pacijent krvari, ima manjak trombocita ili su oni nefunkcionalni, onda ćemo mu dati samo trombocite. Ako pacijent krvari zato što nema neki faktor koagulacije, kao što je slučaj sa hemofilijom A, recimo, ili B, onda ćemo mu dati samo taj faktor. Znači, nećemo mu dati celu krv, jer bi to bilo mnogo štetno za njega.
početci transfuzije su, tako su lečeni pacijenti i onda se to naravno usavršavalo i pokazalo se da je mnogo efikasnije. Ono što je sada bitno, znači moderna transfuziologija može svaki deo krvi da izdvoji. Možda izdvoji eritrocite, trombocite, manje leukocite jer oni nisu toliko ni bitni, ali u nekim slučajima se mogu dati i koncentrovani leukociti pacijentu. Može da izdvoji fibrinogen, to je jedna vrlo značajna belančevina plazme koja se daje kod krvarećih pacijenata. Može da izdvoji znači svaki segment krvi, da ga kao takav skladišti i da ga da. To je značajno unapredilo lečenje pacijenata i lečenje nekih teških bolesti kao što su leukemije, kao što su neke krvne bolesti. Kada su ranije pacijenti umrli upravo zbog nedostatka trombocita od krvarenja? Danas to više nije slučaj. Danas mi možemo trombocite da damo direktno pacijentu, znači da izdvojimo trombocite. Ali mi ovde u našem centru možemo samo, znači nama aparatura omogućava samo da izdvajamo eritrocite i plazmu. Da bismo mogli da izdvajamo sve ove druge elemente i da znači unapredimo lečenje naših pacijenata, morali bismo da se bolje opremimo. Znači, morali bi da dobijemo neku aparaturu koja će nam u tome pomoći. Naši pacijenti i danas mogu da dobiju te, da kažem, i trombocite i tu neku kvalitetnije lečenje, ali to moramo onda nabavljati iz drugih centara i od transfuzije koje to mogu da podnesu. Ostale analize koje radite, koagulaciju i... Da, ono što je, znači ovako, ovim bismo zaokružili taj rad na, pošto smo mi kao neki posrednici između davaoca krvi i pacijenta, mi smo tu kao neka tampon zona da premostimo, znači to. Ono što dalje radimo, veoma važan takođe segment, to je praćenje trudnica. Praćenje trudnica podrazumeva da se rade AB0 i RK krvnogrupni sistemi i da se trudnice koje su RH negativne prate da li u toku svoje trudnoće razvijaju antitela ili ne. Ono što je veoma bitno, to je da se prevenira stvaranje antitela. Sada to ne bih ja opterećivala auditorijum kako, ali znači mi smo uspeli, ja radim u transfuziji jedno 20 kusur godina, kad sam počela da radim, imali smo veoma često senzibilisane trudnice, odnosno trudnice sa antitelima. Imali smo takođe veoma često eksangvino transfuzije. Znači, kad se rodi beba od majke koja ima antitela, gde mora da joj se promeni celokupna krv. Ja zadnju deceniju veoma mali broj senzibilisanih trudnica, a ne pamtim da smo imali jednu eksangvino transfuziju. Znači, to je dobar rad, dobra saradnja ginekologa, pedijatra i transfuziologa. Zatim, drugi važan segment, to je da radimo analize koje nam govore o tome kakav je koagulacioni status pacijenta ili zdrave osobe. Znači, te analize se rade kod pacijenata koji se pripremaju za operaciju, da se zna da li mu fali neki faktor koagulacije, da li je sve u redu, da li može da izdrži operaciju bez opasnosti od krvarenja. A takođe se rade i kod pacijenata koji imaju određene oboljenja, kod infarkta, šlogova i tako dalje, jer je tu već koagulacioni status poremećen. A ono što je veoma značajno, to je kod pacijenata koji uzimaju takozvanu oralnu antikoagulantnu terapiju u lečenju tih određenih stanja, da za praćenje terapije. Veoma je važno da to bude pravilna terapija, pravilno vođena i praćenja, jer može, ako se predozira, da dođe do krvarenja, a ako se subdozira, da dođe do ponovne tromboze. Znači, to je ono što mi možemo ovde raditi i imamo sasvim solidnu aparaturu za to. Hajde da nam kažete nešto i o testiranju.
Da, ono što je zanimljivo, već sam to napomenula, ali sad ću malo detaljnije, znači mi za sada testiramo krv na takozvane transmisivne bolesti. To su virus žutice B, virus žutice C, HIV virus i treponema palida koji izaziva sifilis. Znači, svaka jedinica krvi koja je uzeta od dobrovoljnog davaoca istestira se. Ukoliko je ona negativna na sve ove pomenute bolesti, odnosno viruse, ta jedinica krvi može da ide za primenu, a ukoliko se bilo šta posumnja, onda moramo dokazati da li je to stvarno tako ili ne, ali svejedno mi tu jedinicu krvi odbacujemo, ne primenjujemo. Na taj način svi davaoci krvi su istestirani i znaju da li imaju. Ponekada se desi da mi otkrijemo sasvim slučajno da čovek nema nikakvu simptomatologiju, da mi otkrijemo prisustvo nekog virusa. To se češće desi za C virus u zadnje vreme. Ranije je bio češći B virus, ali to je sada manje. A za C virus, tako da smo imali par ljudi koje smo otkrili, dokazali da imaju virus i uputili ih na lečenje. Inače, da nisu došli da daju krv, nisu imali simptomatologiju, znači ne bi ni znali. Ono što je takođe važno, znači za mlade osobe vršimo i znači testiranje na HIV virus, to su takozvani HIV 1 i 2, to su dve različite forme virusa i tako da su to je možda neka dobrobit od toga da onaj ko daje krv zna u svakom momentu šta se dešava sa te strane u njegovom organizmu. Kako se otkrivaju novi virusi, nove bakterije, možda će u nekoj budućnosti skorijoj da dođe do testiranja na još neke viruse. Spominje se ovaj virus zapadnog Nila koji je u zadnje vreme aktuelan, još neki drugi virusi i bakterije, ali o tome ćemo drugi put. Koliko su značaje dobrovoljne akcije? Da, pa veoma je značajno. Kad su bile velike firme, onda je bilo lako organizovati akcije, jer tamo odemo i prikupimo 100 i više jedinica. Sada kako se dešavaju promene u društvu i mi moramo da se menjamo i da se prilagođavamo i davocu, tako da mi svakodnevno uzimamo krv u službi, ali takođe i svakog meseca, pa kad su neki bolji meseci, znači ovim zimskim dnem svake nedelje, ali možda u nekim prolećnim i letnim mesecima svake nedelje imamo po neku akciju. Nekad su to veće, nekad manje akcije. To su akcije koje radimo u saradnji sa Crvenim krstom i to nam ovako značajno bude da popunimo rezerve. Znači, nama krv praktično, ne možemo reći da imamo popunjene rezerve ili ne, mi imamo neke rezerve za dan, dva, ali pošto je to veoma dinamičan proces kod nas, znači možemo imati pun frižider krvi, a da nemamo neku negativnu i onda je za tog pacijenta to 100% nemamo, je li tako? Tako da svakodnevno to ovako, to stanje se menja svakodnevno. Uglavnom, važno je ispoštovati onaj princip, znači u velikom procentu, da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Da li možda trenutno nedostaju neke krvne grupe? Trenutno nam opet sada je najčešća A krvna grupa, ali u ovom periodu i najviše i davaoca i pacijenata. I mi skoro uvek imamo, ali ovo je neki zimski period kada imamo i manje davaoca u službi, tako da nam trenutno, ne da kažem nedostaje, ali recimo manje rezerve imamo, a pozitivna. A i ove druge su tu negde. A negativne su uvek ređe, zato što imamo i ređe manje davaoce, jer su one i u populaciji ljudi zastupljene manje. Hvala doktorka na razgovoru. Hvala. Pratili ste emisiju TV Ordinacija. Hvala na pažnji i prijatno.